Lokal Obrenovčanima poznat kao Stara robna kuća je lokal veličine 600 kvadrata koji izlazi na ulice Miloša Obrenovića i Vojvode Mišića. Polovina objekta koristi se za prodaju sportske opreme, dok je druga polovina u prilično lošem stanju poslednjih godina. Mi smo rešili da preduzmemo korake da to stanemo tome na put. Zapravo, kako sadašnji zakupac apsolutno nema mogućnost sredstava niti ekonomskog interesa da uprostuje ovu drugu polovinu, znači nekde oko 300 kvadrata prostora, a zakon o javnoj svojini zapravo ne dozvoljava nikakav oblik poslovno-tehničke saradnje ili bilo čega kada je imovina, državna imovina u pitanju, ja se smatra pog zakupom koji nije dozvoljen. Jedini način je bio da mi ovaj prostor pregradimo zašto postoje svi građevinski i tehnički i ostali preduslovi. Prošle nedelje opštinsko veće dalo je saglasnost na odluku Upravnog odbora javnog preduzeća Poslovni prostor da se lokal izda, čemu bi trebalo da prethodi njegova sanacija. Ovih dana krećemo sa jednim zahvatom koji nema u užem smislu veze sa određivanjem ovog prostora, ali ima, radit će se krov, kompletna rekonstrukcija cele krovne ravni, znači na celokupnim prostorom, i vidjet ćemo da u tom prohodu odradimo i deo ovog ulaza. Ne bismo investirali više što se tiče izloga, jer imamo zapravo saznanja da su takve investicije prilično nesvrsishodne. Zapravo, šta hoću da kažem, teško da mi možemo baš da se složimo sa ukusom nekog budućeg zakupca. S obzirom na to da se radi o atraktivnoj lokaciji u najužem centru grada, zanimalo nas je šta bi u pomenutom lokalu moglo biti. Naravno, ima interesovanja. Do sada sam ja imao kontakte sa tri potencijalna zakupca. Objašnjeno im je kakav je aktuelni status tog objekta, kao i način na koji oni mogu aplicirati kada objekat bude na raspolaganju, odnosno spreman za izdavanje. Ono što ne vidim, to su svakako igre na sreću. Naime, našim aktima nije dozvoljeno da zakupci nam ne mogu biti kladionice i svi oblici igara na sreću. U poslovnom prostoru napominju da će na septembarskoj skupštini gradske opštine Obrenovac doći do promene akata ovog preduzeća. Biće prilagođena uredbi koja bliže određuje zapravo bliže uređuje zakon o javnoj svojini, gde se predviđa izvesna nadoknada i participacija zakupcima koji tu svoja sredstva zapravo ulažu u objekte. Naravno, lokal u starom delu robne kuće biće spreman za izdavanje krajem septembra.